razočarani okreću nekim strašnim oblicima iz prošlosti. Kako će onda u Crnoj Gori biti doživljen Julije Cezar? Dakle, to može da govori i o nama i ponovo sutra u 7 ujutru. Tačno. Doviđenje, prijatno. Proći će i ova kiša, ništa se ne brinite. Sutra već sunce i malo lepše vreme, a onda od nedelje pravo leto. Doviđenje, do sutra.